Smooth criminal. Pozdrav svete! Dobrodošli u Ark sa Tomom i Macolom. Gde si Tome? Gde si Macola? Pozdrav ljudi. Pozdrav, pozdrav. Što je straubalni plan za danas, pozdrav, da prekinemo svu uvertiru? Straubalni plan za danas pripremili smo... Pa ne znam, nija. Kako smo se odgovorili, to je to, jeli da ode ovim odmah epizodu? Da, bit će zvuci generatora i to je to. I to je to. Tako je. Pa ništa, straubalni plan, kao što smo i običali u prošloj epizodi, jer smo se jači dugo dogovorili u offline, ja posle snimka, ni ne sjećam se tačno. Ali uglavnom da idemo sa mačorima, ovim novim, sa ovim taličkama, na Karno ostrovo. Znači idemo da prošetamo mačore! Tako je, da prošetamo mačore, čekaj da izađem iz kamoda. Pošto smo tebi isto te imali ovog novog, jednog, pa malo da ga izresiramo, a i onog mog malo da nije ni on još dobio nešto levela. E, ne može tako, ne može tako! Vrati se nazad, vrati se nazad, ne može tako, se ne izlazi. Tako se ne izlazi iz kuće, dolazi vamo. Zašto vam pravio terasu ovoliko? E, je vidiš ona vrata tamo? Proletiš kroz jedna vrata, proletiš ovde preko terase i pravac na mačku. Tako? Tako, trebali smo mačke bliže da parkiramo. Aj sad, poleći. Aj sad idemo. Tako onda ide hey ho, silver ray, ja? Tako nešto. Idemo! Ajmo, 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 sklede, to. E, to je to, vidiš. Znači ovde se parkiraju mačke u buduće. A je, mislio sam da će naskočit kao pravi cowboy, ništa od toga. Pa trebali smo bliže da ih parkiramo, možda bi naskočili. Znači idemo da napravimo raft, evo imamo ovde, napravili smo raft, 9 foundationa, 1 wooden bolt sam napravio i imamo 12 sellinga. Odlično, strabalno. Ti si obećao nešto, neke ležaje da ćeš spremiti. Jesam, imamo. Neko prenoćište, da. Jeste, lagere smo stavili sve, oni kuglični ležajevi, sve u full ubrale. Super. Ovako begamo, ajmo. Da nas ne napadne neki Dodo, evo ga Dodo, beži Dodo! Evo je moj sukenju! On je iz klana, ne znam koga li... A, Bakinan Bailey. Zajeban se. Da. I on Raptor, daj da ga cepamo! Daj da im tvoj, 99, oho, bravo. Još ga nisam fullovo do kraja. Mislim, ne fullovo, nego ga nisam... Nisam ga napujdo do kraja! Nisi ga još napujdo. Nisam, čekaj da pujdamo! Sad ćemo da ih napujdamo na Karno ostrvu. Ajmo preko ovde. I onda idemo tamo, hajde za mnom. Hajde. Da što manje plovimo, a da usput možda nešto malo i... Je, vidi što je ovo! Ovaj novi! Ovaj novi! Cepaj ga! Kakav novi bre? Šta je ovo? Fuck! Digo nas ovoga! Šta se desilo? Ne! Šta je ovo? Sad će da nas... Da, ja sam slep, čarao sam. Ja ne vidim ništa. Znači, daj trojku! Ništa. Oslepo sam. Pa bre, lososi vas napadaju, šta je ovo? Ne znam, i šta me skinulo sa sedla? Pa... Losos mi napadaju, šta je ovo koji đavo bre? What the fuck? Ne znam, ali on... Toto, udri ga! Ne znam šta je. Ti tvoje... Nema, shotgun je shotgun, Tome, da se mi razumemo. Bravo, jeste, pravo si. Ali, ipak sam ja ovaj... Jesi ga šarno? On je mene oslepeo i skinuo me sa sedla, znači. Znači, vidi, u sljedećoj epizodi hoću to da te imamo, ne interesuje me ništa. Sad si odao naš monstruozni monster plan, može, evo! Eto nam monstruozni monster plan za sljedeću epizodu. Meni se ta živuljka jako svidala, ja ne znam kako ti. Može, sviđa mi se. A zašto se mi ne šegačimo s ovi tigrovi, Tome? Zašto trčimo tako? Šta je, Raptore? Rapnem ti... Brate, Raptore, čekam, ja sam već težak, gledamo šta možemo da izbacimo. Ima puno mesa, vjerovatno, i hajda. Sad ćemo da ih sačkamo! Hajd možeš slobodno bacati. Pošto ovi dosta grabe hajda, a imamo i onog tigra i onaj grabi hajda ko blesav. Pođi dole sa mnom u K modu. Lagano šmekerski. Kako? Lagano šmekerski u kamo odu. Napred. Ajde Tome, idemo da ih sa... Nemoj da me blokiraš, bre!
Ajde, idemo tek sačgamo. Vidi kako radi moonwalk, vidi kako radi moonwalk. Idemo tek sačgamo. Gle, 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 gle. Opa, o, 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 o. Smooth criminal. Opa, i ja sam si. Vidio, ta, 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 ta. Nego, na što još ima? Da, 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 to sam zaboravio. Čekaj, to je na koje ono slovo da izvadiš pušku na njemu dok si? Ku? E, nije, ne znam. Ima ono, čekaj. Evo ga! Jesam ja još na njem? Na E sam izvadio pušku. Shift. Ne bre! Normalno sam izvadio pušku bre. Izvadio samo pušku. A da, na četvorku, da, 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 da. Da. O, da. Idemo. A, kakvi smo moonwalkeri. Nema, ta da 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 teško. Pa jeste teško, ali vidiš kako. Ko je? Čuje Orex. Tome! Ko je ušao kod nas na server? Ne znam. Ulazi neki. Mene je ovdje nešto... Sve u K-modu, pa da, ja sam stalno u K-modu. Vidim, nešto nije u redu. Koji su ovi? Ne znam. Spartans. Dobro. Ajmo, idemo na Karno ostrovo. Evo ovdje je otprilike tačka. Da, da. Najmanja, najuža. Grizni ga malo, grizni ga malo. Put. Idem ja za te... Raptora. Gde ste raptorčići? Tri komada, četiri, jao! Patlovanje! To, nema, nema. To me... Idemo, pa smo idemo. Hicepali, brale. Ne, to je bilo neophodno, znaš. Moramo malo da... ...pravno težimo... ...stanje na ostrovu. Sada ne, dobro. Šta ćemo lijat? Ja sam samo meso stavio, brale. Trajko, koji si level? Ne, napada. Šta me napada? Ovo je... Klompi, klompi! Ajmo. Mislim da ću ove mačke zauvek da jašem. Jako se dobro, ima čovjek. Idemo ovuda pa ćemo... Ajde. Mnogo mi se sviđa, stvarno su dobre. Mačkice. A beži Dodo, beži Dodo, beži Dodo! Pa šta beži Dodo? Pa beži od Dodo bre, beži! Slučajno. E, evo nas. Da krenemo. Da idemo. Hoćemo da preplivamo ili ćemo raftom dodamo? Vidi ga. Da preplivamo? Za šta sam pravio raft? Ej, ukroti nešto. E bre! Vidi nosi. Šta nosiš bre? Ukroti nešto. Vidi ga govno malo bre! Šta ti je ukro? Ne znam. Ubi ga, moraš ga ubiti da bi dobio nazad to šta god da ti je ukro. Dva, gled koliko ih napadio me tome. Dođi vamo, znaš koliko ih je. Nemam pojma. Čekaj, čekaj. Evo ga, raft, dobro. Da, krevete mi ukro, krevete mi ukro, čoban. To, gde si? Evo me, evo me, evo me. Evo me. Kod rafta. E, si uspio da mu makneš nazad? Jesam. Ja sam, aj raft jako blizu ovdje postavio ćemo, može da ga pomerimo još napred. Moći ćemo, dobro. Da. Dobre, dobro. Skini to s sidro jedro, šta mu dođe više. E, kreveti, da, kreveti. E, bre, opet nas napada! Sad će ovaj da ga sačga tvoj. Ne, ovaj tvoj će da ga... Da, gotovi. E. Okej, ja sad... Da, jeste, ja sad silazim da postavim kreveti na raft. Čekaj, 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 foundationa prvo da postavim. A, hoćeš foundationa da stavljaš, a? Pa da, tako sam mislio. I municiju mi je ukro! Govno malo. Lopov! Vidio, ovaj kompi mene opet prati. Prati me neki kompi. Ali grize me. Sam je, pa... Da vidimo ovako. Opa. Da li moguće? Evo. Ovako. Da mi nije životinio. E, znači, ali vidi 100% sam ubeđen da će ovo sve da bude... Da će ovo sve da bude ukrivo što ja pravim. Ali nema veze. Već ne mogu da stavim kako sam zamišljao. Ne. Ovo se zove preciznost tome ako nisi vidio. Sad ću. Nisam vidio, već i ovdje ne može. Ja mislim stvari da to odstej. Da ne može odstejnje. Čekaj. Ajde preciznost. Gledaj sad. Ne mrde, gde ćeš bre, alo ebre! Ajde, ajde, beži, ajde, beži tamo, idem ja ovako.
Čekaj da vidim da stavim još ovih. Brži sam od tebe! On brzo pliva dosta. Dobro, raft je sporo, ali dosta brzo pliva. Pa vidi, ne može. Ništa, pravit ćemo ovaj raft drugi put, znači sad sam se iznervirao s ovim. Sad ću da pobacam ovaj foundation da me ne otežavaju. Tako je. I dođe pravac na Karnostru, niko nam ne može ništa, vidi kaki smo. Ajde. Moram da siđem. Samo ja vozim u tvoju mačkicu, ali dobro, nema veze. Brži sam i od Ajkule, čini mi se. Pa kažem ti ja to, šta ćemo da buđemo, samo melee damage, a? Čekaj, menjamo se prvo mačora. Da. E, sam da pogledamo mužak, ženka, šta je? Tvoj je female. Moj je female, tvoj? Ne znam. Moje je female isto. A, dobro. Moja dobro, ženka za priplod. Tako je. Naći ćemo još jednog dobrog mužjaka. Ovo mjesto, šta će mi ovoliko mjesta, čovječe? Ovo mi ne treba, zašto će mi? Ne znam, evo ja da bacam. No, ja ću sve da izbacim. I samo melee damage gruvam gore, okej? Okay? To, i selinge, i zidove sam pobacao, i sve sam pobacao. Dobri su zidovi kad hoće do oštre zubi. Idemo. Da vidimo šta ćemo da ubijemo prvo. Evo vidim škorpioni iz Mortal Kombat, to ćemo njih. Škorpion će prvi da ga... Ajde. Ajde ti prvi da vidim da li bodo ali škorpioni. Gotovi. Nije imao ni šanse da se bori. E, znaš šta ćemo da probamo? Da probamo da uđemo u pećinu, mada ne vjerujem da će moći. Možemo da probamo, da, da. Ali čisto izazvanje, da, da probamo. Opet stepuješ u mjestu tome, a? Da. Step by step, ja volim taj rap. E, da vidimo. Čekaj, Davica! Sam ga napao. Evo ga. Bijemo Argentavisa, ajde, može. Ajde, si vidio? On, pošto on može napada i u letu. Kako je napao u letu? Objasni, evo ga kar, no? Pa isto, samo udaraš. Skočiš i udaraš. E, nisam znao. Evo ga kar, no, ajmo. Opa. Nema te šanse, Karnići. Ma kako, dobro, četvrti level, samo su neki mali leveli. Nadam se da napravit ćemo jedno 2-3 kruga. Dobro. Znaš da ono kad posle par krugova zna da se stvori neki alfa. Može. Pa ćemo da vidimo šta će se stvoriti. Sad će, nek sačgamo, gde ste pošli, bre, ja sam. Bre, ovi nas sačgaju. Neće ovaj nigde. Neće ovaj nigde, izvini. Samo pazi da prazniš. E, ajmo Explorer Node da otvorimo, smo otvorili ovdje veše. E, ja ovaj nisam, ja mislim. E, odlično, eto ti. Moramo da počistimo prvo okolinu. Sad ću ja da ih sačgam. Ja, kakve su ove mačke deluju. Ko pe kinezeri, bre, ovi sabertutovi. Dobro. O, vidi Titanosaurusa. E, sad će da ga sačgamo. Sad ga nećemo sačkati, boga mi. Čekaj, da vidimo Explorer Node, tome. Ajde. E, ja ga nisam otvorio. Note. Jesam, ovo je problem, Titanosaurus će nam predstaviti veliki problem. Zašto? Rockwell rekord broj 4. Pa nećemo, kako će? Pa idemo sad. Dobro, da vidimo šta ću ja naći. Opa, isto. Pa da. Dobro. Aha, to su iste stvari, budu dobro. Kajtin, dostavljam kajtin, tome ili ne? E, kajtin bi mogao ostaviti, da. To nam treba. Možda ne treba Sava, ali ono nešto makar da nakupimo. Kako ćemo sad? Pa... Ako njega slučajno maznujemo, gotovi smo. Pa gotovo, sad ga ćemo, ima trčimo oko njega, šta sad? Pa to. Ali on napao nekog, on žuri negdje. Da. Ajde bre, pekinezer. Ajde da namučemo nekog od ovih životina na njega. Na Titanosaurusa, pa možemo, mogli bi. Da vidimo da li će biti nešto toga. Gledaj šta im radimo, pa ovi... Ma tu mi to jedemo kao... Kao topao nož kroz puter prolazi. O, baš tako. I samo melee damage guran gore. Šta su ovdje nasukalo? Vidi ovu. Dobre, mora budeš toliko alav! Mala ribica, mala! Nije pomogao sam ovdje, zaglavio se. E, čekaj sad. Da opet poizbacujemo ovo što ne treba. Da. Ovo sad malo smara jedno po jedno. E, dobio sam recept za focal chili, odlično, to je super. To ono beše protiv vrućine, ali tako?
Jeste. Odlično, super. Čili. Svašta čini. Jo, vidi koliko govno. Šta je bilo? Bilo veće govno nego Brontovo govno. Ček, idemo. Pa jeste. Sad čekaj, ekspert za govno dolazi. Mislim... Ajde ekspertu. Masiv. De? Jeste, veće je. Aaaa! Znaš li ti kako se ovo jede? O, povde bi se mogli najesti ja i ti i svi. Če da probamo malo da jedemo? Da ga gricnemo, a? Da. Ne. Evo imaš čas, nećeš. Ostavit ćemo ga, vidi koliko govno. Ebe, Sabertu nas! I kako ovi Sabertu to li smeši? Gde ste, pekinezeri, gde ste? E, stvarno sramota, pa da. Ajde, pojedemo ovu pticu. Delo je zajebano, ja sjedem ti s druge strane. Čekaj, ajde, prvo da vidimo. Ajde. Njau, njau, dođe vam! Zaglavio sam bi ja, mislio sam da će dođe. A, skopio se mi ovako. Jesi vidio? E, šta ćemo da radimo sa Titanosaurusom? Hoćemo da ga sačkamo? Ne znam. Pa onda nećemo, čekaj, što ovdje ima? Vidi ovdje ima. Evo ga Rex neki, aj njega da. Gdje si ti? U zobolu? Iza tebe, ne, iza tebe sam otišao nazad, okrenuo sam. Evo, idem. Čekaj, da vidim koliko sam levela dobio. E, ja moram da sam levelujem, da. To i ja isto, 2, 3, 4, 5. Levela kao igrač, a je, pa ja sam to dobio isto. 7 level, opa. Ja sam 66, 67 level, ti? Ja sam... ne znam. Sad ću da vidim. A onaj Rex, koji je level? Ja sam 63 level. Rex, ma nije bitno Rex. Ajmo, mislim level. Ne, ako je dobar neki level zbog toga. Idemo onaj jump attack! Idemo, gledaj sad ovo. Kidiši ima cola to, nema više, sad će gde bete u paketu, gotovo, ovo je gotovo. Nešto sam iskajdal, ne znamo šta smo iskajdali, dali smo pticu već. Da, pticu. Ovo, ovaj dobro grize. Ovo je neki velik level, ali... Nema. Pa, ovi raptori su mi toliko fini, toliko su mi slatki, da su nevjerovatni. Da, meni su ovaj malo tvrdio, je ovi škorpije, malo te ljuske. Ma, znam šta hoće da mi kažeš, šta da radiš. Da. Čak sam ja moram da se healam. Ajde ja, u stvari ja ću malo da healam životinju. To, da, životinju moram healat. Mada mi je health, mislim da mi je dobar. Ali sad ću da ga healam malo. Idemo napravimo još jedan pun krug, da vidimo šta će da... Evo, samo da healam životinju. Šta? U kom smjeru? Nastavljamo dalje, da napravimo krug, da. Da nastavimo krug. Idemo! Ja vidim sekund. Ajde, čekamo lagano. Mogli bi neku plažu ovde da napravimo, znaš? Šta? Plažu da napravimo sa ležaljkama ovde. Možete pije piće malo, da. Ono... Coca-Cola, gitara, to... Kardo, drž ga, ajmo iskoka, Tome, iskoka, nemoj pe... To. Plaštam ga. Preskoka. Ovo je bilo i preskoka. Da. Pa ti igraš, ide maca oko tebe. Da, ja ga zbunjem. Vidio sam, zbunio se totalno. E, Titanosauru tamo baš viri. Ogroman je jako. Dobro, ja vidim da smo se mi nameračili na tog Titanosaurusa. Ja jako imam strah od njega. Ja sam jedan, ne znam na kom serveru, sam nešto pokušao malo da ga gricnem. Znači, on samo skoči, udari u zemlju nešto 2-3 puta. Ćao, bio sam mrtav i ja i živuljka i sve. Ali on se zaglavio, vidiš. Nije bilo mnogo rasprave. A da, ali on krene da udara, uvidio, ima baš lepu boju. Ali on krene da udara ovaj nekako nešto po zemlji. Da, pravi vibracije, verovatno. E, nismo pogledali ovaj... Šta? Ovo kako se zove. Pećinu moramo da pogledamo, pećinu. Pa ajde, što da ne. Da vidimo šta ima u pećini. Da, ne bude samo ladno. Pa ne, samo da vidimo da li možemo u svojim životinjama ući u pećinu, da li može da se uđe, da znamo. Ovo će nam biti onda idealna životinja za pećinu, ali mislim da ne može jer Vuk, Sabertooth još može. A video si, mnogo su manji od nas. A, ja ga nisam pojao, ja sam ga samo gricnuo. Ja sam ga pojao. Idemo! Opa, vidi tu tri raptora. Može. Radim tavi. To je to. Stvarno, ovi raptori, znaš kako mi dođu, ko ono grill pilići onako, znaš kao. Baš to. Totalno, e, dobio sam i recept za Energy Brew, čovječe, to! Odlično, Tome. Dobre.
Daj da bacamo ovo malo. Ja sam dobio Trank Arrow i Slingshot. Bravo. Bravo ja. Gde beš od ulo sad? Beš od gore negdje? Još gore, kod onog malog ostrva. Idemo prvo da vidimo to malo ostrovo, malo pre nismo obišli. Ajde. I tamo se zna, vidi šta ih je tamo, Karno, svega dobrog, Raptora, 3-4. Jeste ti otišao već? Ne, pravo sam. Vidim te. I tu pređemo. Da mu napujdem samo još malo mili damage, odlično idem. Ajde. Može. Ja stvarno sam okej, ono, brutalno. Jako mi se sviđa živuljke. Gde ste, stigao Zdravko Čolić, aaaah! I prateća oprema. Pogledajte kako on rokne Argentavisa jedan put, dva put i ovaj, gledaj ovo. Strašno. Znači... Igramo se opet, ide maca oko tebe. Da. Pazi da te ne ogrebe. Da, ogrebe, to su... O, vidiš šta je torbica ovde. Torbica idem! Došli da uletimo u... Da, evo ga. Torbica od Rexa! Sad će da bude i torbica od Rexa. Nema, brale, gotovi ste, Rexovi. Ouu, ja sam već na pola helta. Na pola helta su čim pre! Tome što se za... 16-12. Hila i hila. Pa vidi, ovaj se baš ne sve boriti sa Rexovima, nije baš... A nema što ima ovim torbicama, samo da možda bude nešto... Interesantno. Arrows... Uvek volim strela da imam. Charles, dobra. Dobra, ja moram samo da healam životinju. Morat ću i ja, pošto me je baš fino ovaj. Znači ne sam obaž da idemo jako na Rexove i to, treba još malo health da im povećamo pa ćemo... Ja sam sad digao na 5205 mi je health. Meni na 1929. Ti je health? Da. Opa, meni je mnogo jači health onda nego kod tebe. Da, zato moramo još jednog. Moramo naći još dva jača ovaj. 216-ke moramo naći. Pa dobro, to ćemo, što se kaže ovako. U vremenom nalazit ćemo kad naletimo. Mislim da sam bacio metalnu sekiru, ali briga me sad, idem po nju. Načukao sam dovoljno metala. Jes, stvarno svaka ta čast. Si vidio da imamo i struju sad. Ljudi, Macola je bio vredan, samo da znate, dok mene nije bilo. Tako je, mora se, ne vredi. Tako je. Mora budemo vredni, mora se solidarišemo. Čak sam imam levela. Ej, ja nisam ni provjerio kod mene. Imam sad 2000 helta, mnogo sam bolji. Održa. Ej, ajde idemo da vidimo ulaz u pećinu, da li može da prođe. Ajde. Idaš za mnom, tu si. Da. Stani. Ti imaš čast. Ovu da ne može. Može. Opa, ja mislim da je ovdje kraj, da je ovdje, da ovdje do ovdje može Rex negdje doći i onda tu negdje se suzi. Evo ga, nije. Opa, vidi, ući ćemo. Ne. Proći. Bra. To je to. Vidi, ne smemo sada ići, ovo su slabi, moramo naći bolje, jače životinje za ovu pećinu. Što? Pa ne znam, ću da probamo. Neću. Mislim da kad nađemo one jače 116 i to, pa kad ih malo izlevelamo, onda smo imali ovdje komentari. Da, i onda će komentari da budu dole. Kaže, Tom i Macola su se uplašili ladne vode. I Tom i Macola nisu smeli da uđu unutra. I šta ćemo onda da radimo? Ali ja imam ledenu kocku. Možemo malo da provirimo ako hoćeš, eto da glumimo hrabrost. Ono. Boga mi, neće mi ni da provirimo, nego ćemo lagano taktički se povučemo u Rickards. Ovako, a? Jeste. Taktički. I onda ideš moju čuvenu, bežite noge da vas ne... Da vas ne ujedu. Da, evo, bežimo napolje. Dobro. Pokušali smo... Ali znači može da se uđe, ali tako? Pokušali, izvedeli smo samo situaciju, da. Može da se uđe, to mi se jako sviđa. To je sasvim ono... Odlično! Tako da... Opa. Dobro. Ajmo još jedan krug. Ajmo. Da vidimo šta imamo ovde. Gde šta imaš? Evo korni, dva karnova su gore, ajmo. Ajde. I ovaj... Češ da ih napujdemo na Titanosaurus, a?
E, a šta kažeš ti da mi... Šta? Malo tog titanosaurusa, malo... Da ga ja malo s puškom izdaleka malo, a da ga... Ajde, da, grinu, ajde da ga šopnemo, ajde da ga šopnemo. Ajde, pa ako izginemo, izginemo, izginuli smo pa, za sinove. Ajde se popnemo tu negde gore, negde sinove. Evo, čekaj da ja samo... Jel on zaglavljen još onamo izgleda? Nemam jeste, pojma. Ne? Evo, kreće mačka do mene, misli da će da me sačga. Ide maca oko tebe. Dve mačke da idu na mene, ja evo, bože. Eno ga tamo zaglavljen. Čekaj, stišem samo da ih ispandlujem časkom. Ajde, pandlujem. Gde si otišao, gde si otišao? Neću ni da siđem. Gore na brdo, ovog... Da, gore na brdo, iza ovog obeliska, kao šta je već. Evo, vidim te, vidim te. Gde ti to? Evo da vidimo glavu titanosaura. Ićemo sa mačaka da ga gađemo, a? Pa možeš ja samo da pobacam ove gluposti i to je to, evo. Čekaj, daj da ja pobacam da možemo bežanje da hvatamo ako se uzbudi. Pa će da ga navučemo negde sigurno. Ajde da ga navučemo na neku gigu, na nešto. Ne znam šta će sad da bude. Ja ne znam šta će da bude, ljudi, kraj ove priče. Ali sa obzirom na to da želimo stvarno neke jače životinje, da bi trebaju sa više health run trebaju. Da, da. Ovaj, spreman sam da žrtvujem ove dve. Ne želim, žao bi mi bilo. Ali... Jadne mačkice! A, hoćemo da ga gađamo? Dobre, šordi ga mi! 1. Ajde! A, 3, 2, 1, evo ga. Opa. O, šorno sam ga. I šta je bilo? Evo, siđemo dole. Kažemo, šta je bilo? Šta je bre? I mi možda ga šornemo odavde sa dovoljno municije. Mi smo mogli možda odavde i da ga tejmamo. Samo da smo malo još napredni da imamo. Da. Da imamo onaj, one topove, one i možda i sa rocket launcherom. No. Koji je level imaš ti? Nemam čoroskop. Imaš spyglass? Nemam. Nemam ni, ali izgubio sam ga izgleda. Ali poenta cele priče je da on nama ne može ništa. Poenta priče da ne može on nama ništa, a poenta i priče da mu ja uzimam 19 health-a da ne možemo ni mi njemu ništa. Ovako bi mogao da ga gađam do sutra. Pa mislim da se onda trebamo bolje spremiti pa krenuti u napad na titanosaurusa. O, da! Ja mogu jednu strelu da mu zabodem u njušku. E, probaj. E, može da dovaciš odatak. Evo, promašaj. I moram, znači, iznad. A? A mislim da, mislim da trebamo da odjavimo epizodu. Ja mislim da sačekamo samo da vidimo njegovu reakciju. Mislim da bi to gledalci želeli da vide. Želeli da vide. Naš promašit će. Da, da. Evo ga ovde, dođi vam, evo ga. Dođi s ove strane kamenje! Čekaj, gamus, samo da uključim. Evo ga, Sabertooth me napada. Beži dole, Sabertooth, ću ti skidam ko ništa. Evo me stižem. Lep pogled na titanosaurusa, eno ga. Opa. A, on se odljutio već, a? Ne znam. Pa ćemo mi njega opet naljutiti. Opa. Oho, da idemo sad. Oho. Da idemo šta kaže. Vidi ga što ima repčić. Tako je, Tome, pogodi ga pod krljušt. Pobega, on beži od nas. Tako je, beži od nas. Beži od nas, titanosauruse, ne znaš ko te juri. Tako je, samo beži, sad će se udavi jadan, pogledaj ga. Ajmo Tome da ga iscepamo. Tome! Šta se desilo? Alo? Otišao je. Gde je nestao titanosaurus? Pobego je. Vidi se, deco, ko je bog otac ovde izgleda. Evo, gledajte, sišao sam dole, njega nema. Pobego je od mene. A me čuješ sada? Čujem te sad malo, pa ti ništa nisam čuo. Uglavnom, ja sam... Šta, namjerno si mi zabavao, popičujem. Uglavnom, Tome, titanosaurus je nestao. Upao je u ladnu vodu tu i više ga vidio nisam. Evo me na ovom malom ostrvu. Ja ću da ispadem sa servera, da, puklo. Šta je puklo, bre? Puklo. Titanosaurus je u vodi, titanosaurus je u vodi! I evo me cao nazad, uspio sam da rešim konekciju, vratio sam se. I reci mi šta si uradio sa titanosaurom, gde ga je? Ništa, pobegao je od nas, ja sam rekao, aaaaaa!
I on se evo pujdo, tako sam mu rekao i rekao sam ne znaš s kim se kačiš. Ja sam Tomov pulen i on je pobegao i evo ga udavio se ovde dole. Pogledaj meduza, fuck! Beži, skiru. Beži od meduze, beži od meduze. Evo ga, tu je dole, pogledaj, pogledaj, pogledaj ga, pogledaj ga. Evo, pedi... tamo leti nešto? Ne znam. Šedilo mi se da nešto leti. Ajde sad, šta su sad navrle ove meduze? Očito vidim titanosaura. Vidim, udavio se stvarno. Udavio se duša mukica, vidi kako je mali. Šta ćemo dobiti od njega? Vidi pravi mita. O, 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 ćemo da ga grickamo, a? O, o, može, treba nam pravi mita. Tako je, kidiši, kidiši, e pa super, gledaj šta ga dobio. 177 raw prime meat-a, Tome. 2000 hajda sam dobio. Da li znaš šta to znači? To ne! Fuck! Tačno sam video. Marš! Izlazi napolje! Fuck, fuck, fuck. Gde mi je mačka? Tome, mačka! Tačno. Mačka, Tome, idi po mačku! Ne mogu, čekaj. Šta bre ne možeš? Evo me, uzao sam vazduh. Zove mačku. Pa pobije meduze! Aaaa, sad će i mene. A ja samo jedan metak u šotki. Šta je to, kakav je to zvuk? Tup, tup. One i dalje napadaju. Evo ga, evo ga, evo ga, stiže. Evo ga, izvukao sam ga. Pa vidi, mačak bi sad nadrljao. Napadale su ga jajkula i meduza. Vidim, jadan! Jadan, pola helta nema! Dobro, uspjeli smo da ga spasimo. Pa ništa, ja mislim da smo toliko napravili sranje na ovom ostrovu da možemo da odjavimo epizodu. Izvini, molim te, šta si ti to rekao? Da si rekao ružnu reč? A dobro, to nije jako. Oooo, tako je, Tome, napreduješ, odlično. To nije psovka, kod mene samo psovke nema. Ovaj, kako se zove... Htio sam da kažem da uspjeli smo da rasteramo bagru, znači rasterali smo titanosaura. Tako je. Uspjeli smo i meduza da te opeče. Kažu da je zdravo, tako da ne brini. Jeste, a znaš šta se radi kad te opeče meduza posle? Pa ne znam šta se radi posle. Ima ta neka kao narodni lek šta se radi da ti se skine meduza ili šta. Da, tako nešto. Da. Ovaj. Zato si ti srećen. E pa ne peče me ništa, čisto da znaš. Evo ga, izbačio sam. Izbačio sam ti jedan. Ovaj, pa ništa, hoćeš da odjaviš epizodu, šta kažeš ti nam? Ovaj, sinovi naši moćni rangeri, će da ćutiš bre, će da ćutiš? Mogu odjaviti epizodu, jesi mi rekao da odjavim? Ajde odjavim. A ćuti onda! Dakle, sinovi naši moćni rangeri, sveti pepe zobrazno! Da, ćuti, ćuti. Ajde, ajde, evo. Dakle, sinovi naši moćni rangeri... Ne, dobro što mi nisi rekao kada ćuti. Dobro, dobro. Probit ću ti bube opne. Dobro, evo. Tišina, tišina. Dakle, sinovi naši... Da, pozor! Hoćeš ti da odjaviš, ajde odjavi ti, ajde. Ajde, evo, evo. Ne, ti odjavi, ti odjavi. Ne, ne, ne mogu. Ne, ti odjavi, neću ja, neću ja. Odjavi ti, insistiram. Ajde. Ti odjavi. Ajde ti. Neću ti. Ajde ti. Tome. Ajde ti, neću ja. Dakle, sinovi naši moćni rangeri. To bi bilo sve za ovu epizodu. Ćutiš, a? Ako vam se video, svidio, lajkujte, tišina. Ako nije, nemoj da radite ništa. Palac na dole, nije dugme za download. Like, share, subscribe. I ljube vas, Tom i Macola. Ćao, ćao, ste, jaaa, jaaa, sam nisam sažao da ćutim.